Zdravo i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu vodim vas u grad Kemer, to je tačnije u regiju Gojnjuk koja pripada prethodno pomenutom gradu. Let smo imali u 6.40 ujutru i trajao je sat vremena i 50 minuta. Nakon što smo sleteli na antalijski aerodrom i prošli pasošku kontrolu, pokupili prtljak na samom izlazu sa aerodroma, sačekao nas je prevoz koji nas je odvezao do našeg smeštaja. Hotel u kome smo odseli jeste Seven Seas Hotel Life. Evo kako izgledala soba u kojoj smo boravili. Kupatilo je čisto i lepo sređeno. Naravno, dobili smo šampon, kupku i ostale stvarčice za obavljanje lične higijene. Kada se nešto potroši, sobarica naravno sve dopuni i svakoga dana se menjaju peškiri. Soba je stvarno prostrana, čista, jedino što je nameštaj malo stariji, ali sve ostalo je super. Imali smo i mini bar koji se dopunjuje svakoga dana. I naravno tu je i terasa, nismo imali pogled na more, naravno postoji i ta opcija, ali se za nju doplaćuje. Mislim da je to bespotrebno bacanje novca jer od sobe do mora nema 2 minuta hoda. Što se tiče hrane, u hotelu ima stvarno svačega, naravno najviše turskih specijaliteta koja su baš dosta začinjena. Oni baš dosta koriste začinjeno bilje kao što su korijander, peršun, mirođe itd. Dobro jutro, danas će biti jedan savršen dan, idemo na plažu, konačno sam se naspavala, najela, pošto sam juče bila jako umorna, nisam mogla ni da pričam jedva, tako da idemo da uživamo. Ostavila sam inače ovako prljavu kosu sa morskom solju jer je to jako dobro za kosu. Najbolja stvar za dezinfekciju ruku jeste ovaj Aloe Verde spray, ne isušuje ruke, a jako lepo miriše. Ovo je samo deo kolača koje smo imali u hotelu. Ono što je dobro kod njih jeste da većina njih nije mnogo slatka. I svi su bili preukusni, nisam uspela svaki da isprobam jer ih ima baš puno i stalo bude nešto novo. Moj favorit je naravno baklava sa pistaćima. Najlepši burger koji sam jela u životu. Baš lepo izgleda. Prelepo.
zadovoljno centra Kemera, tako da idemo da uhvatimo Dolomuš i pravac Kemer. Što se tiče centra Kemera, nije ništa specijalno, ima više prodavnica i mala žilja nego u Gonjuku. Plaže su lošije nego u našem mesto i ima mnogo, mnogo kamenja. Iskreno sam znala da je ovakav centar, nikad ga ne bih posetila. Novac je najbolje promeniti u Migrosu, prodavnici mešovite robe, kupite nešto sa eurima i oni će vam vratiti kusur u lirama, bolje je tu promeniti nego u menjačnici. Dobro jutro, juče smo kupili najlepši čaj na svijetu koji postoji, to jeste sultanov čaj. Ovo je neka kao zimska verzija, ima ukus nekih najlepših mentol bombona i miris je veoma intenzivan. Obavezno ga kupite ako nekad budete dolazili u Tursku jer je stvarno, stvarno preukusan. Odak da popijem čaj pa ćemo na plažu. Voda je izuzetno čista i topla i sve je nestvarno lepo, more i planina u jednom. Meni su se sve stvari izgužvale, tako da kada mi se nešto nosi, samo berem i ne cedim. I ostavim ovdje da se suši, izgleda bolje 100 puta nego kako je bilo. Gracias.
Kako su samo divne, kreativne, vredne, svaki dan naprave nešto novo, svaka im čast. Ono što želim da vam kažem jeste da ukoliko se možda nekada nađete u Turskoj, pa da ne mora to da znači samo za Tursku, ali nekako ipak ovdje to specifično jer oni baš svuda osavljaju bakšiš i mislim da je to stvarno prelepo. Ja se trudim da skoro uvek barem nekome ostavim pomalo nešto. Znam joj da oni rade za platu, ali to je verovatno neki minimalac kao i svuda. Što se tiče sobe, to uglavnom ostavite ili negde na krevetu ili na stočiću. Sobarica će znati sigurno da je to za nju. Ukoliko stalno stiskate novac i nikoga nikad ne častite ili možda nekome ne pomognete, ja verujem da taj novac sigurno nađe put da ode od vas, ali u to sam 100% sigurna. Ukoliko nekome pomognete, verujem da se taj novac može vratiti i troduplo. Ne mora to da znači samo kroz novac, može kroz nešto drugo. Mislim da bi ljudi trebali više da se ponose što su možda nekome zadržali vrata, uputili neki lep kompliment ili nešto uradili lepo za nekoga. Umjesto što se ponose što voze Audi ili možda nose Balenciagu. Tako da eto, uživajte u nastavku vloga. Ćao! Juče je padala kiša, danas pada kiša, prekjuče je padala kiša i sutra će padati kiša. Trebali smo ići da idemo u mol, nadam se da ćemo ići danas. I to je da uživam da plivam i to je to. Zdravo ljudi, kiša je padala pa veći deo dana, ali nema veze, meni je jako lepo, na moru sam, iako pada kiša, ali nema veze, pijem naravno sultanov čaj, ništa bez njega, mi smo se upravo spremili, idemo na večeru, to jest idemo u turski a la carte restoran,
U ovom hotelu postoji italijanski, meksički, ja mislim ribi restoran. Mi smo se eto odlučili za turski, pošto smo u Turskoj. Mislim da bi svako, ali apsolutno svako treba da štedi novac za neko putovanje ili ove pare neki procenat od svoje plate. Mislim da je to nešto što ne može se meriti ni sa čim materijalnim. Bolje je odvajati novac za putovanja nego za novi telefon ili neku garderobu. Ovo je nešto što stvarno ostaje ceo život. I jako je lepo kada odete negde. Ne mora to da bude na 10 dana u nekom luksuznom hotelu. Može da bude i 5 dana u nekom običnom hotelu. I sigurna sam da će vam biti prelepo. Kada smo stigli u restoran, prvo su nam poslužili hladno, a zatim i toplo predjelo. Nakon toga nas je ugreo potaž od sočiva. Ja sam uz ovu večeru pila neki najlepši šampanjac, ja mislim koji postoji na svetu, jako je lep. Mislim da se vidi flaš u ovom videu, tako da ako ga negde vidite, obavezno probajte. Za glavno jelo smo imali mešano meso i za kraj naravno najlepše baklava sa sladoledom. Ukoliko nekad budete u Turskoj, obavezno, ali obavezno probajte njihov tradicionalni sladoled jer ne postoji lepši. Ima ih svuda na ulici i uz kupovinu sladoleda možete se lepo zabaviti. A sada idemo malo shopping, to jest idemo do Antalijskog mola, koji u sklopu istog ima i Depo Outlet. Može se naći stvarno svašta po povoljnijim cenama nego u Srbiji, naravno može se i dobro ručati. Sada idemo na izlet pod nazivom Demremira Kekova. Ovaj izlet košta 35 eura po osobi i traje ceo dan. Prvo smo krstarili nenaseljenim ostrvom Kekova i uživali u najlepšoj boji mora.
Kroz ove prozorčiće se mogu vidjeti ostaci potopljenog drevnog rata, radi se o ruševinama nekadašnjeg trgovačkog centra Simena koji su uništili snažni potresi u drugom veku. Idemo do drevnog grada Mira. Ovo je nekada bio najbogatiji grad regije. U Miri se mogu vidjeti grobnice, uklesane u stene, a pored toga Mira je grad u kome živeo Sveti Nikola, koji je često ljudima tajno davao novac i zbog toga je poznati kao Deda Mraz. I za kraj posjetili smo crkvu Svetog Nikole koja je pretvorena u muzej. A sada idemo žičarom teleferik do vrha planine Taurus. Cena ovog neverovatnog izleta bila je 45 eura po osobi. Ovo je za mene bilo predivno iskustvo. Sama vožnja žičarom je neverovatna, a onda kada se popnete, uživate u savršenom pogledu. Ovo vredi apsolutno svaki dinar.
Ljudi, danas nam je 10. dan, sutra idemo kući, nažalost, mnogo, ali mnogo nam je ovdje bilo lepo, rečima to ne mogu opisati, prosto nešto nevjerovatno. Danas ćemo cijel dan provesti na plaži, ići ćemo uoči da kupimo neke poklone i naravno nešto za nas. Što se tiče našeg hotela, ja mogu reći sve samo najbolje, ali sve je stvarno bilo super, osoblje i više nego ljubazno, hrana, preukusna, prosto hotel je savršen, preko dana i uveče uvek se možete zabaviti jer oni imaju svoje animatore koji stalno nešto organizuju, nemam apsolutno ni jednu zamjerku. Što se tiče Gojnjuka i samog centra, ima naravno dosta prodavnica sa fake garderobom, prodavnice sa čajevima i začinima, apoteke i prodavnice, ima svega, nije ništa posebno. Što se tiče pešačkog prelaza, to kod njih ne postoji, tačnije postoji, ali oni to ne poštuju, tako da oprezno prilikom prelaska ulice. Oh,
Ajde, uđi. Uđi, ideš s nama. Se kupaš. Mogu reći da mi se uopšte nije išlo kući, ali ni malo, jako mi je teško pao odlazak iz ovog raja. Što se tiče ljudi u Turskoj, svi su ljubazni, rado će vam pomoći i na ulici i svuda, nasmejani su i veoma vredni. Cene u prodavnicama na Antalijskom aerodromu su veoma visoke, ali baš tako da je najbolje da ništa tamo ne kupujete. Kao što vidite, imala sam najbolje sedište u avionu. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!